Pa ja sam davao radnije redovno krv, ali od 2010. ili 11. godine u dogovoru sa načelnikom transfuzije Dušanom Jovanovićem, tada smo odlučili da ipak budem davalac po pozivu, zato što imam retku krvnu grupu i onda sam nekoliko puta po pozivu dao za potrebe određenih lica kojima je u tom trenutku bila neophodna krv. A inače, počeo sam da dajem krv još iz srednje škole, odmah u 4. godini kada je bila prva akcija dobrovoljnog davanja na krvi na Pedagoškom fakultetu, potom tokom studiranja i zaista je to nešto što treba da se promoviše i svaka čast udruženju Koca zauvek, svaka čast porodici Kocić koji je eto iz jednih nesrećnih okolnosti krenula u celu ovu priču i vidite koliko se to omasovilo i sumnjam da bi bilo koja druga institucija mogla da organizuje ovoliko ljudi da dođe na jedno mesto kao što to radi sada udruženje Koce zauvek. Svaka čast još jedanput i želim da se zahvalim svim ljudima koji su sada došli, a vidimo da su to se odazvali i javne institucije, policija, vojska, privatnici, fizička lica, upravo zbog svega ovoga što radi ovaj čovek pored mene, gospodin Kocić, sa svojom porodicom, da između ostalog i čuvamo sećanje na njegovu decu. Jednom rečju, 10 godina sećanja na Koceta. Danas je 10 godina kako postoji Koce zauvek, a 11. akcija u medicinskoj školi gde smo prvu akciju sa njegovom generacijom škole organizovali. Iza nas je ostalo 9000 jedinica krvi, toliko je ljudi spašeno i više. Odziv je veliki na našim akcijama kao i uvek. Sam motiv davaoca da sačuvaju sećanje na Koceta, to znaju većina redovnih naših članova. Ima ljudi koji dolaze povremeno, koji nisu toliko upućeni u našu priču, ali većina zna i zato i podržavaju ovo i zato je ovoliki odziv.